Pozdrav ljudi, krećemo još jedan klip, na redu je Milošev replay sa T103. Tank koji je meni jako drag, mnogi ga hejtuju, mnogi mrze ovaj tank, ne znam, meni ovaj tank zanimljiv mi je zato što je destroyer, može da se igra ne baš kao heavy, ne mogu da kažem kao heavy, ali nešto kao između mediuma, ne može ni medium, brate, između heavy i destroyera, ne znam gde bi svrstao ovaj tank. A meni je tank drag zato što, ne znam, ima dobro AFU 440, puni oko 8-9 sekundi, boga mi kod Miloša puni izgleda 10 sekundi. Triput sam, ja mislim da kod mene puni oko 9 sekundi. Ali nema, naravno, na replay ne može ni da vidite ono vreme punjenja, zato što Wargaming to i dalje nije ubacio, ali nema veze. Gledamo dalje replay. Mapa je, kako zove mapa, Moravanka, da, Moravanka, zaboravio sam. On ovdje ide desno, ja na ovoj strani sa destroyerom G1 i Boxy. Doduše, normalno s ove strane može dosta se napravi ako nađeš pozadi dobar neki štek da snajpuješ. Full je, međutim ovdje je tier 7 matchmaker, ovdje je tier 8, nema artija, nemaju nekih heavy-a, imaju jednu Škodu. T56, što je jako opasno, pošto ono, Škoda, brate Miloš, iz dva šota skinemo 1000 HP. Tako da ono, ono ovdje stoji pozadi, doduše, brate, ne znam, njihov light ne radi ništa. Zeznuta situacija. Već gleda pozadi da šmugne. Da, inače Miloš je moj moderator. Tako da je ovo preko veze malo replay. Da, njihov light baš sporo. Brate, njihov light ništa ne radi. Ne zna čovjek da stane, da spotuje prolaz. Ne zna ništa. Ali dobro, ne veze. Unlucky. Leva strana, eto vidite da je Miloš tišao levo na 1 i imao bi vjerojatno i da gađa nešto. Mada leva strana izgleda im je i prazna, u stvari, moja greška. Biće da oni ovdje imaju više tankova, da li prvi ulazi? Ne ulazi. Biće da oni ovdje imaju sve tankove, brate mili, tako da ovdje Miloš može da nafarmuje dosta ako ovi napred budu živi i ole. Prvi shot 417 HP-a, znači alfa na ovom tanku je 440, to je ono klasičan top sa defendera, koliko ja znam. Penetracija treba da bude ista kao sa defendera, nisam siguran, u stvari moja greška izgleda da nije ista penetracija s defendera. Ne znam što sam utripuo, ne, alfa je kao na defenderu, da, moja greška, pomešao nešto. Alfa je kao na defenderu, 440, zato mi se nekako i sviđa, to nemam pojma. Ima kupolu, destroyer koji ono, može da okreće kupolu, doduše sporo, ali opet, ne znam, meni je ovaj tank baš drag, jako znam da ga mnogi mrze, meni je ovo full tank. Imaće ovdje Hellcata da šine jedan shot, lagano, 300, pa boga mi, jako ga šine, neće da ga šine, T29 se kuči. Mislim, sad si spotovan, brate. Nije spotovan, da. T29, nula, view range-a, Miloš ovdje natvoreno bio. Škoda na koliko je HP ostalo, samo da im, na pola HP-a. Dobro, kreće ovdje malo agresivnije. Što ne znam koliko je pametno, njima niko destroyera nije spotovan, i sad to može ono da bude ili bu ili dža. Može svi destroyeri da im budu i na C1, a mogu da budu i ovdje, najduš teka ne pozadi na tipa B9, B0. Spotovan je Miloš ovdje, Škoda ga je omašila. Snepara radi, dobar ruski top, Škoda je stala na shot, sad ovdje easy može možda i da se dobije, sad ona kode levo da skine Škodu ili nešto na taj fazon da uradi. A najlakše je to da probaš takje snapove, pa neće toliko te sere. Nemam što je snapem, što damo T29 kupolom. Pa T29 se boga mi kurči, dobro. On ovdje goldo može da buši T29 po kupole, znači može da napuni gold, možda čak i bez golda može da ga buši u obraze. Ja mislim da možda i bez golda bi mogo da ga buši u obraze. 258 pena, nisam baš 100% siguran, pa da, pokazuje zeleno, ubi. Ovdje mogu da ga probijem, ne već. Ako uspio završi Škodu, bit će ovo easy farmovanje, mada Škoda se vjerojatno i povukla dosta. Druga strana slabo radi, iako na drugoj strani imaju dosta tankova. Ono, opa, Škoda je jako glup potez sad napravila. Pa napadni ga Miloše, primi shot i šini ga, koga jebe. A jebi ga, sad će ga šiniš za 100 HP-a, nema veze. Nema veze, dobro, protiv T29 i Black Prince-a može da ode desno pa ga probao da zdole da ih puca do duše, opet neko možda bude na B0 da ga tovari, ali... Ali ono, ne znamo. Njegovi dalje svi stoje pozadi, osim Isa koji je tu iza njega, ali taj Issa ja mislim da nema HP-a, mada Issa je na 20 HP-a. Tu je Leo mali koji mu je na shot, easy kill.
ono, opet ponavljam, dobar je matchmaker, ovaj tank i u devetkama po meni može da napravi dobar damage, mada Black Prince je iznervirao, full YOLO free damage, gledaj koji ignore, hoće da ubije čovek, hoće da ubije Issa, i on je sad napravio jedan shot u low roll, ali pomogli su mu, Issa je sad napravio jedan shot od 150 HP-a i izginuo je, jel to ima ljudi moji? Ali ima logike, ma da, možeš ga buš pokupoli gdje hoćeš. Joj, Miloše, kako ga ne probi, kako ga ne malo strpljenja. Free damage ti je lig. Za sad 2600 damage-a. Joj, dobro, primio je prvi shot u partiji. Puni opet brže od njega, ja mislim. Trebalo bi da puni brže od T29. Nisam siguran, mislim da puni brže od T29. Da, punio je brže od T29, ali T29 ovdje je pomislio da je Miloš Destroyer, pa puni 15 sekundi, ne znam što je u tripu, pa je ovako se zaleteo. Vjerojatno je mislio već gotovo partije, mrtav je, nema šta da radi. 8-5 za sad, vode sa 2,5, boga mi 2000, 1000 i nešto, sad u stvari HP-a, jer su izgubili Tigra, drugu stranu nekako počeli da gube, da, njihovi Destroyeri su malo agresivniji na drugoj strani, to je bar je Gsor. Gsor je tamo uleteo malo agresivno, Leo ovdje ide da spotuje, pazi, oni imaju 4 nespotova na tanka. Imaju lajta nespotovanog destroyera tier 7 i 2 destroyera tier 8. Koji bit će da nisu ovdje. Bit će da su oni svi na drugoj strani. Jer evo Leo dokle prišao nikog nije spotovan, nije izgledan ispotovan. Tako da, oni su svi izgledan na drugoj strani. 3-400 damage-a za sad. Primio je Miloš jedan shot, nije strašno. Koliko sam vidio nije cepao gold uopšte. Ono, u ovom matchmaker u ovoj situaciji bukvalno ono nijemo potrebe da puca gold. Opa, da li će ovdje da se napravi jedan kill? Mislio sam da će da napravi, ali jebi ga, samo ga je trekovo. Sad će jedan blind ovako lagani. Iz dva vjerojatno nema popravke, pa da, iz dva nema popravke, šta će njemu to? Nema popravke na posadi, mislim, jer Milošu je 10 sekundi trebalo da napuni. Unlucky, usali su protiv skoro svih destroyera, jedan je light. Gsora će ovdje moći da cepa sad u dupe lagano. Samo da nađe dobru poziciju, mislim da nađe dobru poziciju da neće bude natvoreno da ga Gsor ne klipuje, bre. Jer Gsor Milošu ubije iz 3 shota, a Milošu trebaju 2. Dobio Gsora, evo ga, Gsor free, uff, sreća Gsor gleda tamo, mada Miloš odi da napravi shot, može i opet da se sakrije, ima vreme dok se Gsor organizuje, dok se okrene, dok skrene, dok tamo vamo. Miloš je već safe, Gsor i dalje agresivno, mada ne znam šta. Opa. Ma Gsore, lutko, ne znam, nije ovo za Miloš Tilt, nažalost. Emila možda može da ubije od odzgore. Aj, gledat će da ga ubije Leo. 4000 damage za sad, mada, ubije ga ipak Miloš. Ipak ga ne ubije Miloš jer je greedy i neće da se čeka malo da nacilja. Kaki su ovo shotovi Miloše, kaki su ovo žurbe, gde žuriš? Gle, gura ga tigar, debila. Mada, Tigar kaže, vidi kolika poljana, ja moram tu da prođem, a joj, okrenu se. Dobro, malo meme partija. 3900 za sad, 4 killova. Dobro, su škorpioni nisu spotovani, opet ne bi on trebao ovdje da se zaleće previše, da pika previše, jer oni kampuju, čekaju. E25 je taj koji bi možda mogao da spotuje, pošto vidim da njihov bulldog je isto na shot, ne radi ništa. Eno ga njihov light, gledaj ti govanceta. Ispotovao ga je. Gledaj ti govanceta, sad će govanca da proba da beži, a? Jel da? Da, govanca hoće da pobegne. Ajde, daj mu jedan shot. Da li je ušla, a? E25, idi juri ga debilu! Koliko je 25 ima HP-a? Pa, brate, ima dovoljno da juri LTG. No ne, malo trga pobego lik, jebote, kepova će im bazu. Ha, dobro, ovdje će Miloš izgleda da rizikuje da završi AT7. Da, malo rizično. Ali dobro, škorpion je bio spotovan. Ali Su nije, Sua još nema. Aj, ja mislim Su je isto tu negdje. Ovdje mogu vjerojatno da napuni he granate već. Mislim, ma da je to već Su. Vjerojatno je mogu ovdje da napuni he granate, ali... Ali ne znam da li stiže da napravi još jedan shot na Sua, mislim da ne stiže. LTG se udavio, heroj. Znači ja ću morati u svakom replayu da dajem orden ljudima heroja. Znači u svakoj partiji bude neki debil kao, opa napunio ih je granatu. Boga mi lepa je granata. Mogu i da bude top gun, nažalost nije, ostavio mu je nešto malo HP-a, ali dobra je granata.
Sad, da li, jeste, mislim, Miloš je šino LTG na blind, sad ćemo da vidimo tačno rezultat partije. Da vidimo koliko je damage-a napravio. Miloš je napravio 6000 damage-a. Šino je LTG na blind, da. Da, da, Orh 2080, heroj partija, znači, ova partija njemu ide. Koliko je damage-a imao taj heroj? Nula. Koliko je spota imao taj heroj? 600, bravo. Opalio je dva šota direkt hit, znači snajpovo je čovjek čak. Nula penetracija, koji car. Što nema ovdje opcije, ono da se ide desni klik da se, da se vidi statistika. 1676 base experience-a, 5 killova, ovo je bila lagana partija, znači nikako nije bila napona, lagani farm se radio. Ne znam, meni samo pokazatelj jedan da je ovaj tank dobar. Ne znam što ljudi mrze ovaj tank, što se ne slažu da je ovaj tank dobar. Jeste, možda nije OP, ali je meni skroz zanimljiv tank za igru. Znači, kad god sam ga igrao, uvijek sam onako chill igrao s njim, nikad se nisam nešto triggerovao, baš mi onako fino lego ovaj tank. Ne znam ni koji mi je average s njim, možda to, tipa 2200, ne znam nija. Tu je negdje sigurno, ali ne znam, meni stvarno ovaj tank drag za igru. U plusu je otišao 86.000, nije pucao gold. Da je imao premium, dao da kaže kao bez premiuma. Sad ne znam, ovo nešto izbagovalo je pošto pokazuje. I da je imao premium, kao da bi isto otišao plus, otišao bi više, ne znam što je ovo izbagovalo. Nije ni bitno. Luv njihov, mada, Lucky 80, 0 damage čovjek. Hits received 16, znači nije bio AFK, vozio je. Ali nije pucao i samo su ga pucali. Da nije ovaj malo farmovo, da nije ovaj farmovo malo, kako se zove, dingovanja, a? Da nije malo namještao misije, ali pošto nije pucao nikog, a dingo je 3800. Ne znam, ne znam šta bi rekao. Uglavnom, to je to ljudi, nadam se da ste vidio replay, ako jeste, bacite like, share, subscribe. Komentar neki, šaljite replay, nemam pojma, tako ono ko što sam rekao za osmice, ono oko 6000 damage-a, za devetke 7-8000 damage-a, za desetke tipa 9-10000 damage-a, ne znam, da bude neka onako malo jača partija da može da se, malo da se vidi damage. To bi bilo to od ovog replaya, vidimo se sutra stream, da, sutra kreće stream, bit će malo ranije, vjerojatno negdje oko 5-6-7 sati, vidjet ću šta ću da igram, vjerojatno tankove, Apex, možda upalim Tarkov, ne verujem, možda upalim Tarkov, možda upalim Assetto. Assetto Corsu nam malo na volanu, vozi mi se nešto. Možda upalim Assetto na volanu u VR-u, možda ne. Vidjet ću, Apex VOD bit će sigurno, za ostalo vidjet ćemo šta će bude sutra, planiram sutra malo duži stream, no 5-6 sati. Sigurno, pa se vidimo sutra, ćao!